gledalci, dobrodošli na našu Balkan televiziju. Ja sam Tamara Stojmirović, sa velikim zadovoljstvom bit ću vaš domaćin ovoga jutra, tačnije sve do podneva. Na sam početku odmah ću vam predstaviti mog današnjeg gosta. Meni se pridružio gospodin Velimir Ilić, predsjednik Nove Srbije. Gospodin Iliću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Pa evo dobro, došli iz Čačka malo. Kako ste putovali? To vas uvek pitam. Pa znate šta, ja sad slušam o Beogradu i sve se priča u superlativu da je najbolje. Evo ovde je baš u ovoj ulici da se vi nalazite. Dobro, bulevar Vojvode Mišića. Tu postoje, evo, ispred Mosta na Adi, to nisu rupe, nego krateri. Evo, ja nadležne umoljavam, stvarno nema smisla, tu ljudi ostaju bez točka 100%. One šakte koje su legle u tomle, ali... Ima jedan krater koji je, ja mislim, preko pola metra dug. I tu kuna leti, ostaje tu na ulici i tako da je. Opet će reći, gospodine Iliću, za to je kriva prethodna vlast. Nekako... Pa se jednu stvar. Nije samo to tu, nego po Beogradu. Pokrpite rupe, to je osnovno. Pa onda dalje pričajte o fontanama, o željama, o metrovu i tako dalje. Druga stvar, ne mogu da razumem jutro, slušajući vest, da neko ne baci na zaleđeni most na Savi kod Mitrovice, da ne baci so. Pa to je katastrofa. Pa to je nešto najosnovnije što mora se uraditi. To je, ja ne mogu da razumem. Ja ne mogu da razumem ljude, ne mogu da razumem ministra iz tog sektora. To neko treba da to sve posmenjuje odmah i da reaguje. Ne mogu da shvatim da je pre nikom ništa poginuo čovek, je neko sklonio zapreke i tako dalje. Ulete ljudi u Dunav ili neko skloni i sad misleći da je ulica i tako dalje, ljudi... To su propusti koji ne smije se dozvoliti. To su najosnovnije stvari da bi grad funkcionisao, da bi sve bilo u redu, da ne bude ničiji život ugrožen sutra zato što bahato ponašanje nekih firmi tako... Evo, ja sad nadležno molim, nek pogledaju te rupe, pa neka to dovedu u red ako mu. Da li je Beograd, gospodine Iliću, potreban jedan dobar graditelj ili jedan dobar gradski menadžer? Odnosno menadžer. Šta je potrebnije? Dele, je li tako, ljudi kada pričaju o Beogradu? Beograd je u jednom totalnom haosu sada. Ova godina je potpuno nikakva. Sve se jurilo, radilo. Beograd je u jednom marketingu koji radi vladajuća stranka, a i Srbija je non-stop u marketingu. Evo videli se, sendvičari su stigli i u Beč, a to je bio cirkus. Ja otkad, jako dugo sam, pre negde čitam kao posle Miloševića, sam najduže bio u politici, što ja znam. Ali, naprimjer, se desilo kad odete kod predstavnika jedne države da dođu neki sendvičari tamo i da vi idete s njima, se slikate, pozirate i tako dalje. Predsjednik pravi selfie, pa to još u vestima slušamo. Pa jeste, pa u vestima, pa to kao narod je izludeo kad čuo dolazi predsjednik, ceo Beč se zjatio i tako dalje. To su te cirkuske zabave koje piju vodu kod ovog jednog naroda, eto. Umjesto da bude zvanična poseta. A sad kad bi mi pitali šta su rezultati posete, konkretno, šta je Srbija dobila posle te posle? Pa naravno, svi će vas nagrade u Privrednoj komori kad dovedete njihove privrednike, date im 10.000 evra po zaposlenom, date im besplatnu lokaciju, besplatno priključke, sve im date besplatno, pa ima da vas slave. Što da ne? Guzenbauer, pa on treba da kaže savjetnik besplatnih od Vučića. Pa kako da ne? Pa Štrabark ovde caruje. Ovo je njegovo carstvo. Mi smo sve naše putarske firme koje su bile jače od Štrabarka potpuno uništili. Mi smo našu Beobanku, koja evo tolike godine ne može da završi stečaj, uništili. Ne može da ode u stečaj, toliko ima kapitala. A doveli smo neke banke iz Austrije, iz Nemačke, sa strane, iz drugih zemalja, koje niko u ovoj državi nije čuo. Pa se jedna stvar, ja ne mogu da shvatim da mi prodamo jednu banku u Čačku za 10 miliona evra, oni prodaju objekte i odu da budu podstanari i uzmu odmah 10 miliona evra i dobiju sada od naplate firmama koje su dugovale i tako da imale hipoteke, dobit će puta 2, 3 i tako da. Ja ne mogu da razumem da mi tolike godine ne možemo napravimo Srpsku nacionalnu banku koja će držati državne depozite i plasirati sa kamatama do 3%. To se razgovara 20 godina. Neće niko. Zašto? Pa zato što se daje provizija od ovih stranih banaka, učešće u svemu. Ne mogu da razumem. Pa se ovde glavnu politiku vodi NALED. Njen direktor NALED-a je bila Ana Brnabić, je li tako?
Ja jučer gledam emisiju, baš onako sedim kući i nešto gledam, i oni rešavaju problem Kučića u Beogradu. Pa se nale došao Američka privredna komora. Rešava problem Kučića u Valjevu i problem Kučića u Beogradu. Tako? Dobro. To je žalost. Zašto? Gde smo mi došli da nam oni određuju koga je ujeo, kako, da li je foliranje, da li neke porodice, oni tad daju rešenja za Kučiće u Beogradu. Pa da li taj Beograd ima neku svoju ekipu, neku svoju instituciju koja se tim bavi? Pa nažalost, gospodine Ilić, oni nam daju rešenje i za mnogo važnije pitanja. Ali ovo je bila emisija 15 minuta na RTS-u. Te čovek objašnjavao kako će da se reše problemi Kučića. I da ne ujedaju građane i koliko se troši na to i tako. Pa ja ne mogu da razumijem. Znači, mi još malo nećemo moći ništa sami da rešimo. Nama mora da dođe tutor, da nam sve kaže šta da radi, kako, na koji način. Ovi poslovi bez tendera, to je katastrofa za Srbiju. Pa ja sam bio u Turskoj. Ja sam bio u zvaničnoj poseti Turskoj. Ja sam razgovarao s najvećim turskim investitorima. Dobro. Ja sam razgovarao lično sa Šarikom Tarom, koji najviše radi i njegova firma je kroz Albaniju i tako dalje. Ja sam razgovarao s njima. I oni su rekli, nijedan posao ne radimo sa tenderom. Mi imamo svoje cene i kraj. I zato sam ja i završio tu priču sa njima. Šta se događa? I ovi svi poslovi koji se sad rade, svi su bez tendera. A to su znatno skuplje cene. Ja sam inženjer, ja to znam odlično. Ja sam raspisivao svojevremeno tendere za pojedine poslove koji se sad sklapaju. Pa su ti tenderi poništeni, ali cene su naduvane. Ja to više puta govorim. Stotine miliona evra je izgubljeno u tome. I niko nije reagovao. Ja sam desetine puta insistirao, i to je bio moj osobni sukob sa Vučićem, možda mi pričaju Ilić nezadovoljan, Ilić ovo. Nije nezadovoljan. Ja sam hteo neke stvari srešiti. Kako se finansira Beograd na vodi? Kako? Iz kredita trenutno? Kako kredita? Sa puteva. I tu je uključen Dmitar Đurović i uključen Nebojša Stefanović. Svi su uključeni. Svi su uključeni u tu priču i ne treba sada pričamo, i to je Zorana napravila u jednom izveštaju koji sam ja dobio i gde se to lepo vidi i piše. 24 miliona evra je sa koridora. Znate kako, vi sad kod Svetske banke samo napravite aneks ugovora, proširite, skuplja košta, radovi su otišli u neke cifre bez veze i olako dobijete aneksiran ugovor i proširite i dobijete novac. I tako financirate nešto. Da li vi verujete, firma Tri Granit iz Kanade, koja je konkurisala za prokop, ona je nama nudila da nam uradi prokop kompletno i objekte iznad prokopa i sve to, i da izmesti željezničku stanicu. Samo da joj damo pola lokacije gde sad Beograd na vodi. Razumete? Dobro. I tada grad Beograd nije dozvolio da se takav ugovor napravi i pao je ugovor koji je bio već prošao tender i sve je bilo završeno i tako dalje. A sada smo dali džabe i to na 30 godina. Mi pričamo o našoj budućnosti od Beograda na vodi. Pa sad je to dve zgrade koje su veoma rizične, veoma skupe. Ja gledam sad evo na Dorćulu, pa pravi se 20 zgrada. 20 zgrada sigurno u okruženju, to sasvim normalno, 20 zgrade se pravi u Beogradu, ja ne mogu da shvatim. Te na Dorćulu ne tonu, pretpostavljam, za razliku od ovih koje lagano tonu. Da, da, i znatno su skuplje, upola su, jeftinija gradnja, ovo je Beograd na vodi znatno skuplji i tako dalje. Prema tome, ja da čekam da ovi izbori prođu, jer mnogo problema ima i u Beogradu i u Srbiji. Mi sad pričamo, Beograd je glavna turistička destinacija na Balkanu, živi od turizma i tako. Pa ne može, mora i privreda radi. Mi nemamo industriju. Ja sam pre neko večer bio u Smederevskoj Palanci. Pa zamislite koji je gigant bio Goša. To je gigant, evropski gigant. I kad je to uništeno. Evo je sad ambasador jedne države dolazio i traži 400 vagona, mu radi Goša. Treba 2 miliona se pokrene proizvodnja. Pa zašto ne pokrenemo? Neko s polja diriguje da se industrija u Srbiji ugasi, da Srbija nema industriju, a kad vi ste kolonija, kad nemate industriju, kad niste nezavisni, kad nemate svoje banke, kakav vaš sistem je potpuno nikakav. O čemu se radi? Evo sad
imamo hiljade i hiljade problema koje ne rešavamo, pričamo godinama o Beograd na vodi, Fontana na Slavi, Okićem Beograd, jedna jelka, nije jelka. Pa zar ne može neko da objasni čija je firma koja je prodala jelke svim opštinama po cenama koje su enormno visoke? Znate li čije? Pa ja znam. Pa čije? Ja znam čija je firma i nažalost dva brata napravila su firmu i to rade stranački. Dobro. I visoki funkcioneri i niko ne sme to da pita. I sve se sad kad kažete, znate kako ja sam... Hiljade tužbi dobio, kad kažem sad, ne možete vi da dokažete kao da je preneo osnivačka prava na suprugu. Pa pogledajte sad ovaj cirkus u Kuli. Pa ima na brata firmu gradonačelnik, ima i na suprugu. I oni rade, pa ljudi, pa to je katastrofa. Pa ja gledam gradonačelnik Čačka, osnivačka prava je preneo na suprugu, znate. A ona je izvođač u opštini, izvođač mnogih radova, ali on nije u sukobu interesa jer je na suprugu preneo snimačka prava. Pa molim vas, pa to je bre cirkus. Ovaj cirkus treba da prekine i zato Beograđani sad imaju šansu da se sav ovaj cirkus jednostavno počne prekidati u Beogradu 4. marta. Šta mislite realno ovako iz ove perspektive? Da li će Beograđani iskoristiti tu šansu? Pa znate kako, narod hoće promene. Dobro. Narod ne podržava Vučića. Evo preko 60% Beograđana neće ovu vlast SNS-a i njegove koalicione partnere. Neće. Međutim, opozicija ne zna da se organizuje da uzme tu vlast. Ja sam o tome više puta govorio. Ne zna da uzme tu vlast. Koju je narod daje? Rascepkana, usitnjena, svi trče da se pokažu, dokažu da oni imaju 1%, 2%, 3%, su veoma bitni i tako dalje. Izaći sa tolikim listama u Beogradu, evo 13 lista jutros, pa molim vas lepo, na što to liči. Neki koji su se kleli u opoziciju, sada dozvoljavaju da im SNS kupio potpise. Pa ja gledam ljudi, aktivisti SNS. Na Demokratsku stranku mislite, jel? Ona, ja gledam ljude... Pošto i njima su kupili potpise. Evo sad ću, ja gledam ljude ovih dana, koji su, na primjer, toliko otišli da SNS lepi plakate Vojislava Šešelja. Tapacirali su Beograd. Pa zamislite sad neko da zalepi pored SNS-a plakat. To ne može da traje minut. A Šešelj je pretapacirao Beograd. Njima je cilj da Šešelj prođe cenzus ili da bude blizu cenzusa da im prebaci 4,78% i tako da. I tu je žestoka borba. Je li narodu to postalo jasno, gospodine Iliću? Ko je gde? Ko je ta lažna opozicija? Pa ja ne mogu da shvatim. Evo, mislim, čovjek kad počne to sve da analizira i da posmatra na terenu, prosto mu se smuči i gadi mu se što se nalazi u jednom takvom okruženju gde je to. Evo, ja gledam u Aranđelovcu. Monarhisti, zakleti monarhisti sa Oplenca, idu sa Šešeljom koji je toliko vređao prestolonaslednika. Ja u životu veće uvrede nisam čuo nego što je on doživeo od Vojislava Šešelja svoje vremena. Idu u koaliciji zajedno. Pa šta je to? Interes čist? Pa čist interes zato što ih je neko platio da idu zajedno. Pa sve mi znamo. Pa ja znam mnogo ljudi, čestitih ljudi iz SNS-a. Znam jako puno ljudi iz SNS-a koji su na ključnim funkcijama. Oni mi kažu koliko ko prima mesečno. I tačno, onaj prima 40.000 evra, ovaj 30.000, ovo sve, prvog svakog dobiju lov. I to se zna. I oni rade za pare. I to je činjenica. I ovaj narod je u zabludi. Sad meni neka tamo gospodja objašnja, jaj, treba njima Voja Šešelj, on će dovede u red. Kakvi Voja Šešelj? Pa on 20 godina folirao u Srbiju. On je folirant najveći koga sam ja sreo u mojoj političkoj karijeri. On nikad nije imao ideologiju, nikad nije bio principijelno, nikad ništa. On je bio i četnik i odlazio u Hag kad je pobegao ovde posle atentata na Đinđića i tako dalje, da ne pričam. Zemunci, njegov produkt, to je njegova škola i svi ostali i tako dalje. Ali šta da radite? Idemo dalje, borimo se. Dogovarali smo se na opoziciji svojevremeno. Inicijator tog dogovora bio je predsednik Starog Grada, koji je inicirao da idemo zajedno, da se ukrupimo, da idemo. Bili smo kod njega na sastanku, svi se dogovorili. A on je prvi izleteo da ide sam sad. I ide sam. Pa ljudi,
Pa čovjek stvarno se prekrsti. Da vidite, šta se to radi? Ja kad su se pojavili ti zavetnici, ta omladina, sam toliko radovao, kažem, hvala Bogu da ta srpska mladost malo je to nacionalno pitanje pokrene, da ima dostojanstvo. Sad kad sam video, pa to je druženje neviđeno sa vladajućim režimom i tako dalje. Prema tome, ja sve to najbolje znam. I zato mi je teško što narod hoće promene, a nema ko da ih uzme. Nema ko da ih uzme. Svi se bore za neki cenzus, svi se bore za ličnu sujetu, svi se bore da kažu da su oni prešli neki prag tamo, a nama treba pobednik koji će imati 40%, 35%, 40% da bi krenuli u pobedu. Jel mislite da Dragan Đilas može da pobedi ovoga puta Aleksandra Vučića? Pa ne može sam. Ne može sam sigurno, ali uz pomoć. Dobro, ajde, sad se to podelo. Ja razumem da se ide u dve kolone. Dobro. Dve kolone, eventualno i treća. Ali sa 7-8 kolona nema ništa. Ja mislim, samo ako narod bude pametan tog dana, pa izađe masovno iz inata i ove sve sitne otkači i zaokruži samo one koji imaju šanse pobede, naravno, i suprotstave ih Vučić, onda je pobeda 100%. A izlaznost ako bude velika, znači pobeda je 100%. Vidite, oni nisu dali uslove, ni medijske, ništa, totalna blokada. Evo, televizije koje nisu za režim, nisu pod kontrolom aktualnog režima, doživljavaju haos. Evo vi šta doživljavaju. Mi koji se ne slažemo, na primjer, ja sam izašao iz koalicije s Vučićem. Izašao sam iz moralnih razloga. Ja, na primjer, nikad sebi ne bi mogao da oprostim da budem u vladi Ane Brnabić. Nisam mogao da dozvolim sebi da mi Vulin bude ministar odbrane, da mi Ana bude, na primjer, i ovog Marka Đurića kad vidimo o Kosovu da priča, meni je stvarno muka. Pazite, ja doživljavam stres. Evo, jutro gledam, Ana Brnabić objašnjava samo Evropska unija, digitalizacija, ovo, to. Dve, tri stvari vrti, izađe onako sva važna, pa promenila i neki glasić, pa postala veoma važna, pa tamo. I nema od toga ništa. Pa ljudi, i mene bi bilo sramota da sedim u vladi gde mi je premijerka takav lik. Ja, na primjer, sam navikao ljude, ja sam cenio ljude koji su nešto značili u ovoj Srbiji i koji su imali neku podršku naroda. Pa ja ne znam, ona da izađe sama u Srbiji, pa ja mislim da ne bi dobila 1000 glasa. Ja ne znam, možda neko iz te gej populacije bi dao, oni najortodoksniji, ali oni ne bi. Ali to je neverovatno. Prema tome, ovo sve ne vodi na dobro. I mučimo ovu Srbiju. Bez institucija, bez ičega. Pa molim vas, lepo, ovde su usvojio budžet. Pa pričamo o budžetu. Izađe predsednik države i kaže ja ću vam dati ovo, ja ću vam dati ono, ja ću vam dati te pare, ja ću vam dovesti ovo, ja ću... Pa sad je postala moda da Turci dolaze živu u Srbiji kao jeftina radna snaga, pa to je toliko žalosno. Ja gledam u Kraljevu priča. 2.500 novih radnih mesta. 2.500 da šiju za 20.000 dinara. Pa koliko u Krupnju šije žena tamo? Koliko šije u drugim šivarama. Sve šivare su propale zbog niske plate. I to naše. Pa znate šta je bio Rudnik, Gornji Milanovac, Gigant? Šta je bio Beko? Šta je bio Klus? Ovo je naše. A mi ćemo sa Turcima da platimo, je li tako? Mi plaćamo da dođu i od tih para da naše ljude plate 20.000 dinara. Pa znate koliko je mašina jedna? Mašina je za 1.200 evra. Najbolje. I vi dobijate 10.000 evra, od toga ga plaćate jedno 5 godina, radi vam džabe i kupite mu i mašinu i sve što treba i dobijete halu besplatno i tako da. Ja gledam ovo u Lazarevcu, pa otvoren, hvala Bogom. Pa što ga mi nismo otvorili? Što mi? Evo, to sve ide za Nemačku, na primjer. Što nema, Vučić ima veze sa Merkelom, ne ovamo, sreo se... Što kaže Ivan Ivanović sa Zetom, Trumpovim, vrlo važni. Ili sa Ramom tamo u nekom ćošku, videli smo ovo, bacaju kosku. Je to naša budućnost? Je to naša budućnost? Ramo, Albanija. Drugo, mi smo zacrtali mnoge projekte koje su bili značajni za Srbiju. Ja se sećam odlično. Koridor 10 se forsirao. Zato što je put svile trebao da ide iz Soluna.
I to je bilo dogovoreno s Kinezima u prvoj varijanti. I mi smo krenuli u to da se spojimo, spojimo Evropu i tako da. Sad, mi sa tim autoputem, pa znate, od Vranja, dole nemate saobraćaja, jedno kad je sezona turistička u Grčkoj. Jeste. Ovo nema uopšte. Deca igraju fudbal na autoputu. Ja sam neki dan prolazio, deca igraju fudbal na male goliće na autoputu. Pasti jednu stvar. Da li je ta investicija profitabilna kad paralelno, pored toga, pravi se autoput kroz Kosovo, Albaniju do Drača? Znači, ceo projekat je u saglasnost srpske vlade. Jer prve pregovore sam s Kinezima imao ja lično kao ministar. I bilo je dogovoreno Solun. Onda smo mi umolili Kineze, pošto je Solun grad Evropske unije i oni su se pokolebali i tako dalje. I onda smo dogovorili da to bude Bar. I krenuli da radimo prugu i autoput ka Baru. Bar je trebao da se bageruje, da se podubi luka i da jednostavno to bude jedan projekat mi i Crna Gora zajednički da uradimo. I to bi otvorilo Srbiju i napravilo čudo u Srbiji. Međutim, dolaskom Zorane i Vučića projekat se preokrenuo. I sada centar saobraćaja postaje Priština. I sad će sve ići. Sad će i Crna Gora ići preko Kolašina, znači, pa će ići ovamo preko Rožaja, preko Čakora, preko Andrejevice, Peći, Prištine, za Niš. Prema tome, potpuno se zapadna Srbija i Srbija izbacuje. E sad mi ulazimo u varijantu sa Izetbegovićem i Turcima da pravimo do Sarajeva auto. Mi smo toliko bogati, a izgibo smo, na primjer, na Moravskom koridoru koji nismo uspeli da napravimo, koji za Srbiju bi značio čudo za srpsku privredu. E sad mi možda pravimo aerodrom u Lađevcima. Da sveža malina, sveže meso iz tih krajeva se transportuje i tako da. Nemamo kargo centar, nemamo hladnjače pored kargo centra, nemamo ništa. Ja sam uradio idejne projekte još pre 15 godina. I to sve stoji. Prema tome, s ovakvom politikom, politikom prodaje jeftine radne snage, nigde dogurati nećemo. Šta je bila nekad Rakovića? Zašto ne proradi IMT? Treba Srbiji fabrika traktora. Treba. I zašto ne može? Možemo s Belorusijom u nekoj kooperaciji, možemo da napravimo dobar posao. Zašto ne vratimo vagone Gošu? Zašto vagone Kraljevo? Zašto Rakovica ne profunkcioniše? Mnoge one hale koje su uništene, koje stoje i tako dalje. Sve je to otišlo u bescenje kroz jednu lošu privatizaciju i tako dalje. Pa Grmeč je bio nekad gigant. Pa su firme u Beogradu bile giganti. Pa zašto ta Luka Beograd ne može da se reši? Pa znate kako izgleda ta Luka Beograd? Dole, kao Biafra. Dole otići, imate utisak da ste u najzaostalijoj afričkoj zemlji. Romska naselja, bez ikakvih sanitarija, bez ičega, bez infrastrukture, jezivo. A to je, eto, srce Beograda, tu. Prema tome, ne mogu da shvatim da ova vlast koja je 6 godina nije mogla da shvati da Beograd bez kružnog, odnosno obilaznice oko Beograda, ne može više da funkcioniše. Da opasni otpad mora se izbaci preko Rakovice, preko Vinče. Ja sam još kao ministar uradio projekte idejne za most na Vinči. Zašto nije urađen most na Vinči koji je trebao se radi paralelno kad je most na Adi i da je to da se izbaci saobraćaj i da se to je bila kombinacija da se otvori prokop i tako dalje. Nije urađeno, nije pipnuto ništa. Obilaznica oko Beograda. Gde sam je ja ostavio? Metar nije urađen dalje. Znači, kruži to oko celog Beograda i izlazite gde treba i to je nešto što rešava. Metro Beograd. Ko priča? Sad Vučić priča o metrovu, izgradit ćemo. Pa dobro si se setio, hvala Bogu, posle 6 godina. On je 6 godina na vlasti. Jeste čuli šta je rekao juče u Železniku, ako se ne varam? Pa... Po pitanju metro, oni pričaju da sam ja ovakav, da sam ja onakav, ali dobit ćete metro. Pa to smo čuli 2012. A što ga nije napravio za 6 godina? Pa ne znam, mnogo toga nije napravljeno. Vreme prolazi, mi ne živimo 1000 godina. Naš vek je kratak. Nas su mučili jedni 10 godina, pa drugi 10 godina, pa i on čeka da naravnja tih 10 godina i stalno obećanja, svaki put. A već mu je 6 prošlo. Evo, mnogo još 4 godine ovim tempom. Mnogo je, mnogo je. I ne može se izdržiti. I zato molim Beograđane, skoncentrišite se, izađite. Posebno mladi Beograda.
izađite, uđite vi u parlament, uđite u određene institucije. Napravimo institucije da rade posao. Nije institucija Vesić, nije institucija Siriša Mali. Pa mi smo imali institucije, ali su ih urušili. Vučić je jedina institucija u Srbiji. Sve što treba završiti, kaže, pitajte Vučića. Ako on okrene, kaže, bit će završeno. Ako on ne kaže, nema ništa od toga. Prema tome, on vodi kampanju po naseljima za gradonačelnika Beograda. Premijer, koji nije regulisao pitanje granice, koji priča o 25. godini da će biti Srbija članica Evropske unije, koji nije rešio odnose, pa evo, Kosovo nas je izradilo u svemu. Sve im dajemo, a ništa ne dobijamo. Godinama. I to se stalno priča. I stalno se nastavlja jedna ista priča. Taj Han je za Vučića Bog. Ja mislim da nije... Da nije Hana, on ne bi mogao da ide u... Ja ne znam šta on traži, evo ovde u blizu samo Han, Han, Han. Pa Han, bre, nijedan problem u Srbiji nije rešio. Nijedan problem. Oni traže. Pa ne možemo mi da uđemo u Evropsku uniju sa ovako niskim standardom, sa niskim platama. Ne možemo sa 25-30 hiljada platom da uđemo u Evropsku uniju. Pola će se ništa da pobegne vani, po Evropskoj uniji, da se rastrči. A ovde ćemo dobiti migrante na njihovo mesto. I to je tako. I to je, nažalost, istina. Ja sam bio u Kuršumliji nedavno. 17 sela prema Kosovu nema ni jednog stanovnika. Ni jednog stanovnika. Ljudi dolaze masovno. U Belo Kosjerić jedan smanjio je broj, neki dan kad sam bio, kad sam čuo cifre, koliko je ljudi se preselilo, ali Beograd im je prolazna stanica do napolje. Dođu u Beograd, budu malo tu, pripreme se i onda polako idu napolje. Sve strane firme, nekad smo bili vodeći u mostovima, u autoputevima, u građevinarstvu, pa kad se sećam koji su gigante imale srpske firme, šta je bio Planum, pa šta je bilo ovaj Rad, pa šta je bio Kongra, pa šta je bilo Napred, pa šta su bili Energoprojekt, pa šta je to sve bilo, pa PZP Beograd, pa PZP Niš, pa PZP Vranje, pa PZP Kragujevac, sve je to prslo. I sad nam došli stranci, mi smo samo radna snaga i to ne daju našim radnicima uredno plate po 4-5 meseci. I oni moraju da rade, nemaju šta drugo, kuće, oni tu sede. I tako da. Da li, gospodine Iliću, promjene u Beogradu mogu da znači početak promjene u Srbiji ili ne? Pa to bi bio veliki postrek za Srbiju da se stane na put jednom bahatom ponašanju, jednom sileđistvu, jednom interesnom skupu ljudi koji nemaju ni ideologiju, nemaju ništa. To se skupio jedan i Slobinih i Šešeljevih i to se nakupilo i Dinkićevih i Beva Popović i ovaj Vesić i Đinđićević. Ma sve se skupilo u gomilu i samo tera i dalje, idemo dalje. Pa pogledajte na Kopavniku kad odete, narod samo kaže ovo je hotel ovoga, ovo je hotel. Pa svaka šuša, svaki direktor javnog preduzeća počeo pravi hotel na Kopavniku. Ja to ne mogu shvatiti. Stvarno ne mogu shvatiti. A naravno, nas koji smo radili idealno, evo ja sam kao ministar jako dugo radio i imao sve moguće kontrole koje postoje na ovom svetu. I sve je bilo ekstra. Nikad nisam doživeo jedan euro da nije bio u redu. Ni u ministarstvu, ni 20 godina u Čačku, ni u stranci. Imao sam stranačku kontrolu Državne revizijne komisije mesecima. I sve je u redu. I pazite jednu stvar. I on meni... To je ministar što kraducka. Pa ja sam rekao, i izvrće moje reči, ja sam rekao, mogu da razumem da malo kraducka, ali mnogo kradete. I to ponavljam, mnogo se krade, jako mnogo. Sad sam pročitala pre neki dan u Dnevnom listu, danas rekli ste kradu lopatama sad. Lopatama, tako je, lopatama. Ja me ukrasi na jednom projektu 150 miliona evra. Pa evo tužilac nek traži da mu dam papire, ako ga baš interesuje. Ima u ministarstvu, evo, neka dođe lepo, neka pozove, ja ću reći, ministarstvo mora da da papire. Evo, ja sam raspisao tender po idejnom projektu Požega Preljina. I ponuđena najbolja cena je bila 150 miliona evra manja od ove koja je sad ugovorena. Obrenovac Surčin, 60 miliona evra je bila manja cena na tenderu. 100%.
Tenderi služe, nema veze ako mi s nekom državom napravimo međudržavni sporazum, ali tenderi služe da profilišu cenu, da naprave pravu cenu i da mi jednostavno dobijemo povoljnu cenu, a ne slobodna pogodba. Slobodna pogodba je ovu Srbiju ovde i dovela. Ja sam nedavno sreo ljude koji su došli tamo nešto mere na nekom autoputu, nije bitno. Ja ih znam iz Turske. I pitam o čemu se radi, kako, ko će financira. Pokaži, imate vi trepču, to će nam prebaci, imate ovo. Ko zna šta se sve događa? Kad ovoliko mutljavine oko Beograda na vodi, šta tek možda mislite oko Obilića, oko Trepče, da je pod našom kontrolom? Kad mi ne možemo da dobijemo podatke, ko je firma koja radi Beograd na vodi? Ko su projektanti, ko su investitori, kako ide financiranje, na koji način itd. Kako? Otkud tamo neki naši prave prozore, pa napravili fabriku, pa ovo, pa ono? Ko im je dao novac? To su bili ljudi koji su pre dolaska u SNS dugovali milione evra sa propalim svojim privatnim firmom. Odjednom su postali... Procvetali. Procvetali. Šta se tu zapravo događa? Prema tome, Beograđani mora da povuku nogu, da izvuku stolicu ovoj lošoj vlasti, a imaju šansu, ako izađu masovno, i ako zaborave ove sitne, koje idu na utakmicu, projektovanu, programiranu itd. Ko su sitni? Ajde da... Pa ljudi, ko glasa za Šešelja, bolje da glasa za Vučića. To je javno, znači nema, tu više nema tajni. Čeda? Pa sve ovo što... Sve ovo, ja ponavljam, u opoziciji imate, po meni, tri ozbiljnije grupacije. Dobro. I više ništa. Ovo znači ne postoji drugo. I to drugo neće proći cenu. I neće proti cenzus, nego će preliti. Jer Vučić računa da od njih dobije jedno 15%, 14-15% glasova i da tako osvoji vlast. I onda će da maše kare, a ja sam pobedio i tako da. Eto, ti je to. Znate kako naš narod kaže, kad se to rasipa? Kaže, to je ono od budala. Kaže, a ovi su glasovi od budala. Pa ne mogu da shvatim. Pa ne mogu da razumem da ljudi koji imaju 1% i nešto, 1,5%, 2%, izlaze na izbore i kvare jednu dogovorenu priču. Pa stanite iza jednog, pa dajte da završimo posao, pa iza dvojice, pa dajte eventualno troje. Ali nemojte zaleteti se, neko vam bacio šargarepo, a svi idete da je uhvatite, a naravno ona je na dugom štapu, izmakne se i onda vam se smeju. Prema tome, očekujem da Beograđani to reše 4. Beograd osjeća to najbolje. U Beogradu se teško živi. Odlična je priča koja je potekla da se ukine Infostan. Ako trošite vodu, sad će vam posrednik u tome. Ako trošite nešto tamo, grejanje, pa to plani pratite. Koliko potrošite, imate merače, imate... Šta će vam posrednik? Koji, zatim, struja više niko ne može iskontrolišati. To se više ne zna, ni ko naplaćuje, ni ko čitava, ni ko beleži. Samo se zna ko plaća, to je narod. Tako je. Vi morate da platite, pa se žalite. Ako se ne platite, oseku vam. Pa ne mogu da shvatim da je uvedena i akciza na struju, pa akciza na naftu, pa akciza na poljoprivrednu naftu. Pa to nema nigde u Evropi. Pa se, imamo najskuplju naftu. Evo, ja sam nedavno razgovarao s prijateljima, došli iz Amerike. Litar dizela u Americi je 60 dinara. Litar dizela, 60 dinara. Kako mi da uđemo u konkurenciju sa njima? Evo, u Republici Srpskoj, samo preko Drine, naši seljaci se ubiše, odlazeće, kupuju naftu, jure ih tamo, ne mogu da pređu i tako dalje. Zašto akciza na naftu? Kaže, puni se budžet. Pa puni se, naravno se puni. Akciza na ovo, akciza na ono, a mleko 22 dinara. Ponavljam, 100 puta, kad sam bio u vladi Vojislava Koštunice, kad je euro bio 76 dinara, 2 litra mleka bio je litra nafte. Mleko je bilo 35 dinara. Danas, 8 litara mleka, litra nafte. To je katastrofa. Danas, 22 dinara mleko. Pa koji seljak da... Šta ćemo da imamo sela? Propast. Evo sad ovi jadni malinari uzeli kredite, otkupili malinu i kuće sa s njom. Šta radite?
nemamo prerađivačke kapacitete, nemamo da preradimo u sokove, u kaše, u ovo. Niko to ne forsira. Banke se osobno ponašaju. Ovi samo strancu daju. Da stranac kad dođe, ovde stranac. Ovo je lepo za strance. Srbija je postala odgrađena avlija. Tu dovodi kogod hoće i uzme što mu treba. I radi što god hoće. Stranac ovde ima pravo da radi što god hoće. Beograd je postao isto odgrađena avlija. Ovde dolazi ko hoće. Ljudi, ja gledam, dozvola 4 sprata. Ja sam bio više mandata, 4 mandata, koliko ministar građevine. Pa molim vas, pa ja znam tačno lokacije gde nije mogla da pređe spratnost 4 sprata. Ja se sećam da su kod mene dolazili ljudi, urgirali. I to veoma važni ljudi, značajni. Rekao su, ne može. A sada? I nikad nisam... Sad pogledam, tu stoje zgrade od 8 spratova, 9 spratova, 10 spratova. Pa gradonačelnici pregurali spratnost u opštinama koje vode po 2-3 sprata bez dozvole, bez ičega, u zonama gde je zabranjena gradnja. Oni ne poštuju odluke sopstvene skupštine zato što imaju zaštitu od SNS-a. Danas, ako si u SNS-u, možda radiš što hoćeš. Možda radiš bukvalno što hoćeš. Pa evo svaki dan po novinama. Sin ovog funkcionera, droga. Državni sekretar, droga. Državni sekretar pojavio se u kafani. Ja nisam mogao da verujem. A to su mi rekli ozbiljni ljudi, moji prijatelji. Dobro. U kafani, na ručku, dolazi sa automatskom puškom. Molim vas lepo. Pa ja to ne mogu da shvatim. Ne mogu da razumem. Pa to je takav šljam se skupio da više ova Srbija ne može to da izdrži. I to sve treba se plati kroz struju, treba se plati kroz gorivo, treba se plati na razno razne načine da niko više ne može iskontroliše. Evo sad, te angažovana snaga, te ovo, te čuvanje energije, te privatno možda nađeš nekoga. U proces ubacile se privatne firme i za gas, i za struju, i sve živo, uzimaju procente. Niko to više ne zna. Samo daj, daj i daj. A nema više od koga da se uzme. Go se ne sloči. Ja ne mogu da shvatim, evo. Ja imam decu koja žive u Beogradu. Dete sa normalnim fakultetom i sa platom beogradskom ne može da poplaća sve dažbine, da vozi kola i da plati parking, na primjer, za auto kad ode. Pa ne može. Evo, to ne može. E, sad nek mi neko objasni šta će da jede. Mora tata i mama odnosi da jede i da pije. I deca padaju u depresiju, progoni i tako dalje. Pa da li vi verujete? To je strahovlada. Ja ne mogu da razumem. Evo, samo jedan primjer ću da navedem. Ja imam lekara prijatelja. 20 godina prijatelja. Ekstra prijatelja. Koji je moj lični lekar i koji me stalno kontrolisao i leči. Da li vi verujete? Ja neki dan gledam na Dedinju. Vučić došao tamo, naravno, poveo i Dodika, Dodike, on ti ide svugde, kad mi je rođija u svakoj, Vučić ga vada, oni tu došli, saseli, Lončar, ekipa. Da li verujete, čovjek ne sme da mi se javi na telefon? Stvarno? Pazite, moje dete je išlo neku kontrolu, hvala Bogu, u redu je. I on je prekinuo terapiju na pola, ja ga zovem, profesore, šta da radimo dalje, promenuti. Nikad mi se više nije javio na telefon. Kad sam ja ušao u problem s Vučićem. Ne sme da se javi. Pa zamislite, ja sutra mogu da umrem na ulici, oni će mi se smeju. Pa gde da odem da se lečim? Ko da mi ukaže pomoć? Kad su mi isekli viljušku na kolima. Nisam ja budala. Pa Škoda je napisala da je to nemoguće da je puklo. MUP veštači. I napisali, možda sam ja to isekao radi lične promocije. Vi, jel? Ma ja, nemojte. I stavio dete da vozi. Prema tome, strahovlada. Čovjek me zove na svadbu. Moj prijatelj. Dobro. Ja mu kumujem. I on kaže, kume, pošalji nekog od dece, ne bude nezgodno. Znaš, meni sin radi u MUP-u. Joj, ovi će doći iz MUP-a, svašta možda bude. Pa, ja ovo nisam mogao da zamislim da u 21. veku postoje tako. Na primjer, ja odnesem poklon, kada me neću smetam, nije problem, se zameramo, bre, tamo poslati, uzme Vučić na zub, pa to je neverovatno.
Neverovatno. Ljudi iz ministarstva koje sam ja primio, s kim sam pio kafu, svi su dobili otkaz. S kim sam popio kafu kao ministar, tolike godine. Isterani. Pa da li verujete, najobrazovaniji čovek koji je bio u kontroli leta, odnosno u direktoratu za vazdušni saobraćaj, Moković, moj direktor, bio je smenjen istog časa kad sam se ja zamerio. Smenjen čovjek. Kao on nije dovoljno obrazovan za tu funkciju. Čovjek, pilot na Boeingu, profesor na saobraćajnom fakultetu, predavao na saobraćajnom fakultetu. Smenjen zato što nije bio stručan. Kad je doneo na sud, on utuži naravno, i dobio je 300.000 odštetu pre negde, i kaže, ako ja nisam stručan, ko je u ovoj zemlji stručan? Pa to je lakrdija. Oni nisu ni znali čovjek šta je po struci. Samo jednostavno rekao neko tamo... On je Veljin prijatelj. Pa to je Veljin prijatelj, njegov kadabre, briši ga tamo. Ali isto tako kao što se neči prijatelji kažnjavaju, pojedinci bivaju nagrađeni ukoliko su prijatelji onih koji su podobni. Pa evo ja slušam ovu promociju djela se, na primjer, juče šta kad je bilo. Čovjek koji nije znao šta je metro od trgovinskog centra do metroa za Beograd, sad je predsjednik opštine u Beogradu, koji nije znao šta je metro u Beogradu da se gradi. Ja ne mogu da verujem. Na koga mislite? Djela što je ispričao za ovog Jovičića. Aha, da, da. Pa ja ne mogu da verujem. Ako je to tačno, pa ja ne mogu. Dokle smo mi došli? Pa to su poluobrazovani ljudi, polupismeni ljudi. Pa su polupismeni ljudi, ljudi koji nemaju najosnovnije obrazovanje da bi mogli da prate neke događaje koji se odigravaju sada u ovom sistemu i tako dalje. Zato sam i rekao Nova Srbija, ja nisam hteo djela sa pravim problemima, ja znam da oni imaju snimaka naših sukoba i tako dalje, i nisam hteo, jer to bi bilo, evo, to su i zloupotrebljavali. I zato i nisam hteo tu da se petljam. Ali sam zato... Ovako, bez ikakvih ugovora, bez ničega, podržava Aleksandra Šapića, smatruo da je jedan dobar mlad čovjek. Ovako, od reči je, puno puta sam komunicirao, video ga i stvarno znam i kao ministar i ovo, kad god sam s njim imao neki razgovor, to je sve bilo toliko ozbiljno, toliko dobro. Ali vidite šta sad Šapić uradi. U kakvoj se on medijskoj halici nalazi. Znam, ali treba izdržati. I ne treba ovih mjesec dana, 20 i nešto dana, gledati Pink posebno. Znači, Pink ne treba gledati. To je za normalnog čoveka... To je terapija. Terapija. I Happy. To, znači, ne treba gledati. Dobro. I ovog jadnog Marića više, ja ne mogu... Ja ga znam 20 godina. I veliki smo prijatelji ovako. Šta napraviš od tog čoveka? Ono, stvarno, nema smisla. I ovog jadnog Žiku u Šarenicu, koji će svaki dan da bio u Šarenicu po Beogradu, sad je glavna kampanja Šarenica. I ova nesrećna tamo što se javlja iz hitne pomoći, što je tudi u penziju, što ćeš više tamo mlatiš po onoj hitnoj pomoći i tako dalje. Ali šta ćete? Šta ćete? Takvo je vreme, izvlače se neki ljudi. Znam i se Branka Kockicu da dobio birača. Pusti čoveka, nek se igra s decom, tu je zabavan, radi to odlično, ne treba ga ucenjivati da dođe tamo praviti cirkus. Naravno, iza njega, to je zaštitni štit za ove političare koji iza svoje, naravno, a posle će oni da protrče ispred i da zauzmu svoje pozicije. Da prestignu i Branka Kockicu, i Jaju Jung i sve ostao. To neće ih niko sutra vidjeti, to će biti sve negde u ćošku i neko ih neće pomenuti više. Prema tome, ali ovo što rade sa Šešeljom, da ga serviraju, ja se sećam kad ga je Sloba servirao. Evo jedna istinita priča. Ja se sećam kad sam ja bio opozicija Slobodanu Miloševiću. Ja sam nekad bio veliki prijatelj sa Dodikom. I mnogo sam činio da on ovako učini te korake, da bude nešto i neko. Ja sam možda i najviše uticao da ga s Koštunicom približim i tako dalje. Mnogo smo bili veliki prijatelji i u kampanjama i svugde. I sećam se, evo, istini događaj, 100%, Dodik ako čuje pa ne kaže, ako lažem, neka on kaže. I ja sretnem Dodika, pitam kako je bilo, kaže, joj, umru sam živ. Odim ja kod Slobe, zove me ono kad sam imenovan za premijera.
kao zove na razgovor, namračio se nešto, mora da sarađujem, ovo, ono. Pogledam ja, a slušam radio dok sam putao. Šešelj drži negde miting, ono bilo pred izbore. Crvena veštica, balkanski kasapin, ovo, ono, tamo, vamo. I kaže, dolazim ja kod Slobe, u kabinetu sedi Šešelj i pije viski sa njim. Ja mislim, uhapsili ga. Joj, nastrado je sad. Jadan on, šta ga čeka, posle svega. I kaže, popismo mi piće i on meni predstavi Šešelja i kaže, evo on to radi dobro za nas, ovako, znaš, on kao, eto, glumi opoziciju. Kaže on Šešelju, ajde, ne gubi vreme, sad će dnevnik, idi tamo, opali svih topova, ovo. I naravno, posle toga je Sloba napravio koaliciju sa Šešeljom i napravili su zajedničku vladu gde Šešelj bio potpredsednik te vlade. Znači, 100%. Evo, Dodik, živ čovek, ako to ja lažem, neka kaže. Dobro, tada je bio uverljiv, gospodin Ilić, sada više... Ali ovo sad. On je tolike knjige pisao, slao nama u strankama protiv Ace Vučića, Tome Nikolića. Naravno, Toma mu nije teo da pare i on ga je napadao i dalje ga napada. Aca je sigurno uleteo ono što treba i tu je sad mir. Sad nema bolji od Vučića. Pa kako te nije sramota? Pa evo što neke. Pa one kletve u Skupštini, pa tamo one gluposti, ono sve. Sve se to prevazišlo, sve se zaboravilo i sve gura svojim tokom. A oni sad pričaju šta sam ja pre 15 godina rekao za Đilasa i kad je 2007. kad je pukla vada Vojislava Koštunice, šta ja znam, pre 10 godina i sećam se Borisa Tadića kad smo se pocepali i kad smo raspisali izbore. To je tad bilo u tom periodu. Kad su oni jednostavno bili za ulazak Euleksa na Kosovo koji je upropastio celu stvar, a Koštunica i ja smo bili na drugoj strani da Euleks ne uđe, već da ostanemo pod patronatom Saveta bezbednosti i da jednostavno tu su imeli zaštitu i Rusa i Kineza, gdje su bili u Moskvi i oni nam rekli nemojte ni slučajno. Pa Boris je bio sa mnom kod Putina i Koštunica kada mi je rekao Putin, nemojte ni slučajno da dozvolite Euleks da uđe, ako uđe propali ste, izgubit ćete Kosovo. I to je bila priča kad se vratio u Srbiju, on rekao ma tamo imam posla i tako da. Kad se vratio u Srbiju, to se i dogodilo. Prema tome, mi imamo politiku, ne znamo ni gde smo, ni šta smo, ni s kim smo, a niko neće raspisati referendum. Da li narod uopšte hoće građani Srbije u Evropsku uniju? Kakve bre javne rasprave drži Marko Đurić? Ja sa strukovnim udruženjima, pa naravno kad pozove profesore, ko bi se suprotio tome, ostao bi bez posla. Pozovu ljude iz raznih sfera, moraju ljudi jedni šta da kažu, ako mi se dostanu u igri da prežive, onda, evo kako sam ja prošao, Vučić je na meni iskalio sa bez. Zato da ne bi ga drugi napustili slučajno. Da vide kako je kad država... Na vašem primeru. Na mom primeru, kako je to kad on odseče glavu. Pa zamislite, mi u Novoj Srbiji, koje smo mi muke imali. Sve opštine gde na vladi i SNS poslao nam je račune bezvezne. Sve su odmah izvršeno rešenje. Zamislite, opština Ljig. Mi smo tamo imali neku kancelariju i imalo je tu 5 stranaka. I zamislite, ja sam dobio sudsko izvršenje 400.000 dinara da platim vodu u Ljigu koja je korištena. Pa nisam kupao slona svaki dan. Pa molim vas, 400.000 dinara u Ljigu. Stranačka prostorija. Pa utrošnje vode. Potrošnje vode. Pa u Zrenjaninu, pa u EPS-u, milione, pa u ovome. Ja ne mogu da shvatim. Ja ne mogu da shvatim. Sve su nam isfakturisali od 2000. godine do nazad. Sve. A to smo dobijali džabe kao parlamentarna stranka, kao sve druge partije. Ja bih volio da vidim koliko je SNS platio. I to nema suđenje, nema ništa. Izvršno rešenje. Samo šalju izvršenje. Blokada, skidanje. Izvršenje, blokada, skidanje. I tako. Prema tome, neka im je na čast. Ali... ovo što je Vučić meni radio, ja se gadim. Ja kad ga vidim, povraća mi se. Evo, ja vam to najiskrenije kažem, kao jedan ozbiljan čovek. Ja sebe ne mogu da oprostim. Što sam prešao preko toga?
Nisam smeo da pređem preko toga. Ja sam fizički trebao da branim svoj ugled i svoje porodice. Da on meni priča o kraduckanju, te njegovi kradu lopatama. On meni da priča. Onaj ministar što kraducka. Ne može više kraduckanje. On to da priča. Predsednik države da priča. Sram ga bilo. Ja mu to kažem najiskrenije i nema veze. Neka on mene tuži. Ali ja ću pokrenuti niz tužbi za poslove koji su dati bez tendera, koji su dati, pa ćemo videti, doće neka vlast gde će se odgovarati. Ima mnogo stvari koje treba da se odgovara. Ima ljudi koji su ubijeni, ima ljudi za koje niko nije odgovarao. Kako ga bre nije sramota? Drži onog Dragana Jovanovića iz Topole, ubio je bre čoveka, prave sade kao zaslepila ga kola. Koja kola? Kad nije bio ni jedan auto iz kontrapravca. Na veštačenje ne zovu sina od tog čoveka koji ima 20 godina, gdje ga je otac gurnuo u sneg i on je poginuo tad. I njega nisu pozvali. Kako ga nije sramota da skriva te diplome, mada je sve dokazano i zna se. Kako ga nije sramota da protežira ljude koji su opasni kriminalci. Kako ga nije sramota? Prema tome, nek ide kako ide, ali izgurat ćemo mi, izborit ćemo se. I to mi daje snagu da trajem. I zato me razočara ova opozicija kad se deli, kad se usitnjava, kad dozvoljava da neko sa njom zagospodari i da kad jednostavno neće da uzme ono što je narod daje. Narod u Beogradu daje opoziciji pobedu. A ona neće da je uzme. A to je suština. I zato, građani, pazite za koga glasate. Izađite. Ovo je zadnja šansa. Možda će kasnije biti sve kasno. Sve kasno. U ovoj, do kraja ove godine i početka iduće godine dogodit će se krupne stvari. I mnoge odluke veoma važne za Srbiju doneće se i to će biti kao što je bilo uvođenje Euleksa, katastrofalna greška, tako će se doneti i sad neke odluke koje će biti katastrofalne za Srbiju. I zato pamet u glavu, pomozite tog dana, pomolite se Bogu, izađite na birališta i glasajte. Nemojte dozvoliti da nas prevare opet neki. Ja nisam hteo da smetam nikom. Nisam hteo da usitnjavam. Ovi sitni zvali su me, ajde, Iliću, ideš sa nama, ajde, ma nisam budala. Nisam budala. Najbolje ću pomoći ako pomognem ovako nekome. A ne da jednostavno dozvolim da neko sa mnom manipuliše. Biće brzo parlamentarni izbori. Posle promene ustava i toga svega. I pamet u glavu. Za to se spremamo, za te parlamentarne izbore. I to je naš cilj. Ali Beograd je ulaznica da bi se Srbija probudila, osvestila i jednostavno počela da razmišlja na jedan drugačiji način. Gospodin Iliću, hvala mnogo što ste odvojili vreme za našu emisiju. Zaista mi je drago da se ovako često viđamo, obzirom na to da gledalci nemaju prilike da vas vide na nekim drugim televizijama, ali eto, uvek volim da ponovim da ste kod nas zaista uvek dobrodošli. Pa meni je jako žao, ja sam narodni neprijatelj. Evo, čim se sukobite s Vučićem. Vi ste narodni neprijatelji i ne možete da idete nigde na televiziju. Onda krenu oni botovi, gde god se javite, gde god nešto kažete, onda sve to izvrnu, vrte. Zamislite, jedan spot o meni. Vrteli su 7000 puta. Dobro. To su mi ljudi koji rade na Pinku rekli. Pa taj Željko, to je moj dole čačak, znate. On je dolazio kod mene posle 5. oktobra, plakao, molio me, kumio da ga sačuvam, da ne propadne. I ja nekako sažalim se. Gnjida je gnjida, znate, to nema. Buba Švabu mora da ubijete. Ne možete da ga kažete Buba Švabice, pomeri se tamo. Budi Buba Mara. Nego, budi Buba Mara, jeste sad. Buba Švabu morate da odmah smojite. Prema tome, to je trebalo onda uništiti na vreme te medije koje su bili. Ja znam koliko je zla preko jula naneo, ali evo, sve će doći na svoje mjesto. Ja se nadam posle 4. Hvala vam još jednom što ste bili moji gosti. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se pridružiti gospodin Nebojša Zelenović, gradonačelnik jedinog slobodnog grada u državi Šapca.